Moram da kažem da smo mi za vreme pandemije, pa i sada, sve vreme radili. Jedino tokom vanrednog stanja koje je trajalo 2 meseca, nismo radili samo sa korisnicima, a između ostalog obavljali smo sve naše tekuće poslove od nabavke knjiga, obrada knjiga, digitalizacije koje smo dosta pažnje sada posvetili. I znači jedino je to što nismo vršili uslužnu delatnost, odnosno nismo iznajmljivanje knjige. Nakon toga počeli smo i rad sa korisnicima. Koliko je biblioteka nedostajala našim sugrađanima govori i podatak da smo prvog dana nakon vanrednog stanja za kratak period imali preko 40 poseta i izdali smo preko 100 knjiga, što je svakako značajno i što pokazuje da ljudi vole da čitaju i da je u jednoj ovakvoj situaciji čitanje knjiga, umetnost ili lepa reč jesu bitni za očuvanje mentalnog zdravlja ljudi. Nakon toga, da kažem, poslednja promocija i ono što je najviše korone uticala nekako na kulturnu delatnost naše biblioteke, odnosno na književne večeri, poslednja promocija koja je održana bila 13. marta i to je bila promocija zbirke priča Borisa Starešine, u pitanju je naše izdanje, Strogo poverljive priče iz glave, i eto tada pa sve do prošlog petka nismo imali ni jednu promociju zato što situacija nije dozvoljavala. U prošlog petka održali smo promociju knjige Saše Ilića, u pitanju je knjiga Pas i kontrabas, za koju je dobio Ninovu nagradu za 2019. godinu. Mi smo sa Sašom obavili jedan intervju povodom Dana biblioteke, jer smo navikli da povodom Dana biblioteke uvek imamo nekog gosta, međutim situacija to nije dozvolila, tako da je taj intervju okačen na našoj Facebook stranici i na sajtu biblioteke. Dosta smo tokom ove pandemije komunicirali sa korisnicima putem društvenih mreža, ali mi smo se složili kao i Saša da živa reč ništa ne može da zameni i eto uspjeli smo nekako da organizujemo i to književno veče. Što se tiče samih korisnika, ono što se promenilo, sam način rada tokom pandemije, jeste da u biblioteku moraju da dođu sa maskom i ono što je takođe bitno da nemaju slobodan pristup fondu. Znači moraju da dođu sa pripremljenim spiskom knjiga, a sa druge strane mi zaista dobro poznajemo naše korisnike, znamo šta vole da čitaju, tako da im mi preporučimo neku knjigu i mislim da odu zadovoljni. Šta je ono što su najčešće tražili i šta su čitali u, da kažemo to, doba korone? U doba korone najčešće su čitali Ljubav u doba kolere, Markesa, verovatno shodno toj situaciji. Majstor i Margarita Bulgakova i Besnilo Pekićevo. Mislim da su bili podstaknuti situacijom i da su zbog toga čitali takvo štivo. Sa druge strane, dolazili su i korisnici koji su tražili nešto za opuštanje i nešto što može da ih na neki način odvoji od ove situacije i da se isključi iz stvarnosti.